Veliki pozdrav. Ovaj video nazvaću kako sačuvati svoje zdravlje. Ja sam, kao mnogi svi još uvek, nekada razmišljala samo koliko više da radim, koliko više novca da možemo da zaradimo. Kada sam imala jake bolove u kičmi, ja sam samo išla k doktoru da mi da injekcije, da mi da lekove. Uopšte nisam razmišljala da mi u stvari treba i nešto drugo. To je mene dovelo do ogromnog pada u zdravstvenom stanju, gde sam ja stigla skoro pa u kolica i jedva sam hodala. Moja štitna žlezda je bila isto otišla u aut i ne samo to, puno toga. I onda se dešava polako moje svesno buđenje. I ja danas ne osuđujem sebe, niti kritikujem sebe iz tog perioda, jer to je samo bilo moje neznanje, jer nas u školi, u društvu ne uče kako mi da dostignemo nivo duše. I kada polako krećeš proces rada na sebi, dovedeš sebe u nivo duše. Kada osjetiš da nisi totalno u protoku, kada nisi totalno u redu, to tvoje srce, to tvoje tijelo kažu, i ako ga ne slušamo, onda mi doživljavamo padove, zdravstvene padove, psihičke padove, jer mi ne slušamo sebe, svoje srce, svoju intuiciju, već se jednostavno vežemo za emocionalni prtljag koji imamo, vežemo se za slušanje TV-a, dnevnika, čitanja štampe koja nam ne služi, čitanja srceparajućih tema, onda slušamo sve i svašta, upijamo sve i svašta, jedemo samo da ne budemo gladni, ne unosimo vitamine, unosimo svakakve otrove i svašta toksičnog, a da toga nismo svesni. Ja kada sam počela ovaj proces rada na sebi, prvo sam ga počela iz ega. Zašto? Zanimalo me je kako da privučem više obilja, da privučem neke sitnice koje sam tada mislila da će mi služiti i da će mi biti potrebne. Međutim, kada sam počela dublje da istražujem, kada sam počela dublje da slušam, da čitam, ja nisam doktor, ja vama ne govorim iz nivoa doktora, ja vama govorim iz nivoa duše, iz mog ličnog iskustva. I onda sam shvatila kako je moguće da kada pročistimo naš organizam od toksičnih materija, što unosimo preko ishrane, preko lekova, i mi to sve zadržavamo i skupljamo u našem organizmu, onda nam se dešavaju česte glavobolje, česti bolovi, a da mi to uopšte ne uspemo da povežemo da smo se prepunili smeća. Onda sam shvatila koliko štetnosti razne hemikalije sa kojima čistimo donose otrova u naš organizam, jer mi to udišemo i ti otrovi ostaju duži period u našem organizmu.
onda sam shvatila koliko štetnosti sam sebi napravila unosom tolikih lekova, tolikih injekcija i svega onoga što sam unela otrovnog u sebe. Onda sam shvatila da i ovo na šta sam nealergična, imam intoleranciju na neku ishranu, znači onda sam shvatila da sam na takav način otrove upijala u sebe, svesno jela sam, a primećivala sam da me to smeta. Onda sam primećivala da kada kupujem šampon za suđe, i neki od njih guše me kada operem suđe. Onda sam htjela da vidim šta je ono, ne da jače miriše, nego ono što mi ne izaziva mučninu, glavobolju. Onda sam studirala šta može da nam šamponi, balsamo, farba za kosu. Ja se farbam, ali farbam se farbom bez amonijaka. Nije ona mnogo jeftina, ali ja znam da sam ja preča sebi i moje zdravlje. Onda sam primetila šamponi kupke. Koliko otrova unosimo u sebe da toga nismo svesni. I onda nas guši, jer naravno mora što jače da miriše, zato što je samo to dobro. I onda kada sam shvatila sve ove sitnice, polako regulisala sam ishranu, regulisala sam šta ono svesno unosim kroz svoju kožu, šta je ono što unosim kroz mirise. Ja kad sam radila kao čistačica, ja sam radila hemikalijama. Mene tu gušilo, moja štitna nije dobro radila. Bila sam malo umorna, znači neki jako teško savladajući umor, znači ja sam bila haos i katastrofa. Samo zato što sam radila sa otrovima. A mi nismo svesni toga koliko otrova unosimo u sebe. Sa jedne strane unosimo otrove kroz negativne reči, kroz negativno da slušamo, a sa druge strane svesno ubacimo u sebe otrove, što kroz kožu, što kroz disanje, što kroz ishranu, i onda se čudimo zašto nam zdravlje nije dobro. Zašto nam se to dešava što nam se dešava? Ja sam imala isto česte glavobolje. Imala sam bolove u kičmi, svačega. Kada sam svesno shvatila šta sam sebi radila, ja sam počela to da eliminišem. Ali to ne može da se radi iz nivoa ega. To se radi iz nivoa duše. Duša je ta koja traži mir, koja traži rasterećenje i koja traži protok u organizmu. I kada toga nismo svesni, mi se osjećamo loše, preumorno, zato što smo se nagomilali smeća. Onda sam uradila dobar detoks program alojom, koju sam dobila jako dobre preporuke od osoba koje nisu laici i koji to ne prodaju samo zbog prodaje, nego su testirane na najbolji mogući način. Pročistila sam se otrova i dan danas povremeno uzimam aloju. Sada sam naišla i na nešto drugo i to povremeno uzmem.
jer je mnogo važno nakupljene otrove da čistimo iz našeg organizma, jer to nam stvara posle bolesne ćelije. Shvatila sam koliko je važno razmišljati pozitivno, pa čak i onda kada si u situaciji da ti je loše, da ti se dešavaju veliki izazovi, da imate nekog bolesnog uz vas, da imate čak i smrt vaših najmilijih. Kada razmišljamo pozitivno, kada dozvolimo sebi da smo što više pozitivni, onda nam je ok, onda se osjećamo dobro. Onda sam ubacila vitamine, ja sam čula ljude, doktore, znači ne samo jednog, imam par osoba sa kojima se povremeno čujem, znači doktori uzimaju vitamine, govore da nemamo dobar unos vitamina. Zašto oni to piju ako nije dobro? Znači homeopatične te vitamine bi trebali svi da uzimamo. Onda sam došla do saznanja koliko je dobro da udišemo mirise od eteričnih ulja. Pa sam i to radila, pa sam i tu dobila na više protoka, na to da se ja bolje osjećam, da sebe što više držim u pozitivnom i da sebe što više držim u protoku, u emociji, u milini, u iskri koja ti se diže. Kad god pomisliš, diviš se nečemu. Shvatila sam koliko je otrovno kritikovati sebe, brinuti, živeti u strahovima. Strahovi su tu da nas nauče da ne srljamo glavom bez obzira, ali trebamo da naučimo da se suočimo sa našim strahovima. I to nam doprinosi da se zdravstveno osjećamo bolje. Onda sam izbacila sve ono što je meni stvaralo nemir, što je meni stvaralo lošu emociju. Čak i ne slušam više ono što sam nekad slušala. Ne gledam filmove one koji mi stvaraju nemir, koji mi stvaraju lošu emociju. Ne vidim razloga. To meni nije potrebno, ne mojoj duši, moju egu možda da, ali ja sam naučila da mu kažem ne, crveni, ajde se skloni, tebi sada nije vreme. Onda sam naučila koliko je dobro da hodamo bosi po travi, po zemlji, da osjetimo tu energiju koja ulazi u nas putem zemlje. Probajte, to je fantastična senzacija ako ste na nivou duše. Kada se divite, kada pogledate nešto lepo, kada pročitate nešto lepo i zadrhti sve unutra, vibraciju osjetite iznutra, iskru, milinu, to je ono što nas donosi u dobro zdravlje i da tako ostane duži period, a ne malo pa uzmemo maramicu i brišemo nos. Malo pa idemo doktoru, malo pa idemo u apoteku, zaboli nas glava, nismo našli uzrok čemu, lečimo posledicu, glavobolju, boli nas kičma, boli nas rame, boli nas nešto. Ne idemo čak ni doktoru da napravimo detaljnu kontrolu. Šta idemo? Idemo u apoteku, kupujemo ono što nam daju u apoteci. Zašto? Pa zato što nemamo vremena za sebe. A kada padnemo u još goru situaciju i kada se zdravlje potpuno ugrozi, šta onda? Onda jurimo ponovo te doktore da nam nađu
da nam nađu bilo šta da se izvučemo iz toga. Ne ide to tako. Trebamo da dostignemo na nivo duše, da shvatimo neke stvari, da nam je zdravlje najveći prioritet, da nam je kako se osjećamo najveći prioritet, a ne to šta će drugi reći. Jer ako neko traži od nas da se mi zbog njih promenimo, i to sam imala greške, znači onda mi sebe dovodimo u nemir, dovodimo sebe u loše psihičko stanje i zato se dešavaju i anksioznosti, napadi panike, depresije koje idu u dublje depresije, završi se u klinici na psihijatriji, a to nije od danas sutra. To smo nagomilali i onda se desi to što se desi. Zato, evo kako da zadržite dobro zdravlje ili da i poboljšate nešto što možete još uvek. Prvo, treba da vršite detoksikaciju organizma, jer smo svačega pokupili. Nije važno kako. Detoksirajte vaš organizam. Ali nemojte ići opet u apoteku ili u supermarket da nešto kupujete, jer tamo ima dodatnih otrova, samo da bi se to prodavalo. Detoksirajte organizam. Jedite ono što vam prija, što vaš organizam kaže hvala ti. Nemojte gledati toksične stvari koje vas uvode u strahove, u brigu, u nemir, u bes, u loše stanje. To vam nije potrebno. Izbacite što više hemikalija iz vašeg organizma, znači i pomoću disanja udišemo. Izbacite otrove koje koristite za čišćenje, za za prozore, ja ništa od toga više ne koristim. Izbacite omekšivače, praškove koji kad osetite zaboli glava, izbacite i to. I to vam šteti zdravlju. Ubacite što više eteričnih ulja u mirise, u ribanje, u ono što koristite, jer to udišete. Ono što vama prija, ne ono što smo našli, ajde ovo je jeftino, sada kupujemo. Ne, potpuno osetite taj miris koji vam prija. To će vam doneti da zadržite bolje zdravlje. To govore istraživači, biolozi, ljudi koji su studirali godinama. Ja pratim Flow Summit. Zašto? Zato što hoću da naučim još toga kako da zadržim dobro zdravlje. Kako da ne pogoršam svoje zdravlje, da ga poboljšam. Kako da budem što više u protoku, kako da budem što bolje sebi i drugima. A to je isto zato što je zdravlje dobro. Kada smo mrzovoljni, nervozni, i to je znak da se nešto u nama dešava. Znači, kada siđete u nivo duše, kada ste na razini duše, ne onog visokog ega, onda ovo što ja govorim, shvatit ćete da je to nešto što vas dovodi u fantastično zdravlje, što vas dovodi da uživate u životu, ma gde bili i ma šta radili. Zapamtite ovo, sebe vučete za sobom. I ako uz to vučete i veliki emocionalni prtljak, unosite otrove sa svih strana,
vi se pretvorite u ježa. I to posle dovodi do bolesti, dovodi do psihičkih bolesti, a da odjednom kažemo, pa kako sam ja ovo pokupio? Kako si pokupio? Tako što si godinama unazad ubacivao u sebe kao u onu korpu za otpadke, jer naravno u korpu za otpadke možeš ubaciti sve. Eto, tako do dobrog zdravlja, tako se stiže do nivoa duše, tako je lepo da se osjećaš, a ne pun svakakvog otrova. Toliko za ovaj video, bio je malo duži, ali mislim da sam uspela da ispričam kroz moju priču kako do boljeg zdravlja. Veliki pozdrav!